Dobrodošli ljubitelji Xiaomi proizvoda kojima je zdravlje i kvalitetan život bitan. Ravan stomak za samo nekoliko dana. Svako ko je probao ovaj napitak tvrdi da su se masne naslage iz dana u dan topile. Ovaj napitak funkcioniše tako što uklanja višak masnoće i vode iz organizma. Istovremeno, ova tečnost poboljšava funkcije mozga, vida i pamćenja. Sastojci: 1 grejpfrut, 2 kašičice jabukovog sirćeta, po mogućstvu nerafinisano organsko jabukovo sirće, kašičica meda, priprema. Sve sastojke stavite u blender i dobro izmiksajte dok ne dobijete homogenu smesu. Napitak konzumirajte pre ručka ili večere 7 dana, zatim napravite pauzu od 7 dana. Ukoliko imate neko kardiovaskularno oboljenje i pijete lekove za srce, molimo vas da se konsultujete sa svojim lekarom pre isprobavanja ovog napitka. Razlog tome je što grejpfrut može da ublaži ili poništi dejstvo određenih lekova. Pratite naš kanal, uskoro dolaze novi recepti kao i mogućnosti Xiaomi blendera kao i ostalih Xiaomi proizvoda. Neka vam dan počne u zdravlju, vaš Revilo.